Dobro jutro, dragi gledalci. Moje ime je Renata Miličević, a vi pratite izveštaj o vremenu. A kada je vreme danas u Srbiji u pitanju, bit će pretežno sunčano vreme i kao i ovih dana bit će iznad proseka, toplo sa temperaturom do 18 stepeni. Ipak, tokom dana doći će do postepenog naoblačenja na severu naše zemlje, koje će se kretati u pravcu južnih pravaca, pa će tamo doći i do naoblačenja sa kišom u večernjim časovima. Pritisak je danas iznad normale i on upravo uslovljava ovo vedro i stabilno vreme nad Srbijom, dok je vetar slab južnih i jugoistočnih pravaca. Kada je temperatura u ovim jutarnjim časovima u pitanju, kreće se u intervalu od minus 3 do 5 stepeni, dok se maksimalne kreću dnevne od 14 do 18 stepeni u Kragujevcu, koji je danas jedan od najtoplijih gradova u našoj zemlji. Najhladnija tačka jeste upravo Sjenica sa izmerenih minus 6 stepeni, a na Koponiku je minus 3 stepena. Pogledat ćemo sada i prognozu za naredne dane. Pa već od sutra očekuje nas nešto malo vedrije vreme kada su temperature u pitanju, ali i dalje iznad proseka za ovo doba godine. Na severu će biti pretežno sunčano vreme sa sunčanim intervalima, bit će malo i smene oblaka, ali bit će bez padavina, dok će na jugu naše zemlje biti kiše. Od ponedeljka očekuje nas suvo i stabilno vreme sa temperaturama iznad proseka, a meteorolozi kažu da će se ovo vreme zadržati i do kraja sedmice, pa čak i do kraja ovog meseca. Očekuje nas, dakle, bez jačeg zahlađenja, očekuju nas temperature iznad proseka sa smenom oblaka i sunca. Toliko od mene u ovome času. To je problematično. Dobro jutro, dragi gledalci. Moje ime je Renata Miličević, a vi pratite još jedan izveštaj o vremenu. A kada je vreme danas u Srbiji u pitanju, i danas će biti pretežno sunčano vreme sa temperaturama iznad proseka za ovo doba godine do 18 stepeni. Ipak, tokom dana će doći do postepenog naoblačenja na severu naše zemlje, koje će se kretati u pravcu juga, pa će u popodnevnim časovima, tačnije pred kraj dana, u ovim predelima doći i do kratkotrajne slabe kiše. Kada je vazdušni pritisak danas u pitanju, on je iznad normale i uslovljava upravo ovo vedro nebo nad Srbijom, a vetar je slab južni i jugoistočni. Kada se temperature jutarnje u pitanju, one se kreću u intervalu od 3 do 5 stepeni, dok se maksimalne kreću od 14 do 18 stepeni u Kragujevcu, koji je danas jedan i od najtoplijih gradova u našoj zemlji. Najhladnija tačka jeste upravo Sjenica sa izmerenih minus 6 stepeni, a na Koponiku je minus 3 stepena. Trenutne temperature u Beogradu je 7 stepeni, u Novom Sadu je 1, u Nišu je 4 stepena, dakle sveža jutra, tako da ukoliko izlazite napolje u ovim ranim jutarnjim časovima, toplije se obusite, ali već popodne prolećne temperature, tako da možete se i malo laganije obući. Pogledat ćemo sada i prognozu za naredne dane, pa već od sutra očekuje nas nešto malo svežije jutro i dan, ali će i dalje biti temperature iznad proseka. Na jugu naše zemlje će biti uslova za kratkotrajnu kišu, obzirom da će u prepodnim časovima biti i oblačno, dok će na severu naše zemlje biti pretežno sunčano vreme i suvo bez padavina. Od ponedeljka očekuje nas suvo u svim predelima naše zemlje, promenljivo oblačno, dakle bit će i smena oblaka i smena sunca, ali bit će prijatno prolećno vreme, a meteorolozi kažu da se tako vreme zadržava i do kraja ove sedmice. Dakle, bez jačeg zahlađenja bit će smena oblaka i sunca, bez nekih većih padavina, a kako vremenska prognoza kaže, i do kraja meseca zadržava nam se ovo prolećno vreme usred februara. Toliko od mene u ovome času. Meteorolozi kažu da će današnji dan biti najtopliji ove nedelje, a to će nam potvrditi naša Renata. Renata, do kada će biti ovako visoke temperature u februaru? Dobar dan, Aleksandra, tebi i dobar dan našim dragim gledalcima. Tako je, meteorolozi su isprognozirali danas da je jedan od najtoplijih dana, ali isto tako su rekli da će biti još toplije tokom čitave sledeće nedelje i do 20 stepeni. Tako da, iako nam svoj februar bliži kraju, definitivno ćemo ga pamtiti po ovim prolećnim temperaturama. Ali ajde da se ja vratim na današnji dan, koji kaže da će danas biti pretežno sunčano vreme sa temperaturama do 18 stepeni i bit će uglavnom suvo i stabilno vreme, dok će tokom popodnevnih časova na severu doći do postepenog naoblačenja koje će se širiti u pravcu južnih pravaca, pa će upravo u ovim predelima biti i uslova za kratkotrajnu slabu kišu u večernjim časovima. Kada je vetar u pitanju, on je danas slab južni i jugoistočni, dok je vazdušni pritisak iznad normale i on upravo uslovljava ovo vedro nebo nad Srbijom. Kada su temperature u pitanju, ove jutarnje kreću se u intervalu od minus 3 do 5 stepeni, maksimalne od 14 do 18 stepeni
stepeni u Kragujevcu, koji je danas jedan od najtoplijih gradova u našoj zemlji, dok je najhladnija tačka Sjenica sa izmerenih minus 6 stepeni, a tu je Kopaonik sa izmerenih minus 3 stepena. Pogledat ćemo sada i prognozu za naredne dane, pa već od sutra očekuje nas nešto malo svežije vreme, ali i dalje iznad proseka za ovo doba godine. Na jugu Srbije očekuje se kratkotrajna kiša u prepodnevnim časovima, dok će na severu naše zemlje biti pretežno suvo i sa sunčanim intervalima. Od ponedeljka očekuje nas suvo i stabilno vreme sa temperaturama iznad proseka za ovo doba godine, a meteorolozi kažu da će se tokom čitave sedmice, pa čak i čitavog meseca, zadržati ovo, da kažemo, relativno stabilno prolećno vreme sa temperaturama iznad proseka, tako da danas i od sutra će nam trebati kišobrani u pojedinim delovima, a od ponedeljka suvo i stabilno vreme. Toliko od mene u ovome času. Dobro jutro, dragi gledalci. Moje ime je Renata Miličević, a vi pratite još jedan izveštaj o vremenu. A kada je vreme u Srbiji danas u pitanju, bit će pretežno sunčano, kao što možete da vidite i na našoj karti. Biće i malo smene oblaka, ali uglavnom će biti iznad proseka kada su temperature u pitanju i danas do 18 stepeni. Meteorolozi kažu da je danas jedan od najtoplijih dana u ovom mesecu, iako će i sledeće nedelje biti još toplije do 20 stepeni. Ali hajde da se ja vratim na današnji dan, koji kaže da će u popodnevnim časovima na severu naše zemlje doći do neoblačenja koje će obuhvatiti u večernjim časovima i južne predele, pa će i doneti kratkotrajnu slabu kišu u našoj zemlji. Kada su temperature u jutarnje u pitanju, one se kreću u intervalu od minus 3 do 5 stepeni, maksimalne se kreću od 14 do 18 stepeni u Kragujevcu, koji je danas jedan od najtoplijih gradova u našoj zemlji, dok je najhladnija tačka Sjenica sa izmerenih minus 6 stepeni, tu je Kopaonik sa izmerenih minus 3, trenutno u Beogradu je 7 stepeni, u Novom Sadu je 1, u Nišu je 4, to su neke ove jutarnje temperature, sveže su, međutim u popodnevnim časovima bit će toplo, tako da možete se obući malo laganije. Kada je vazdušni pritisak u pitanju, on je danas iznad normale i upravo uslovljava ovo vedro nebo nad Srbijom, dok je vetar slab južni i jugoistočni. Pogledat ćemo sada i prognozu za naredne dane. Pa već od sutra očekuje nas nešto malo svežije vreme kada su temperature u pitanju. Biće par stepeni niže, ali i dalje iznad proseka za ovo doba godine. Na severu naše zemlje biće suvo i pretežno sunčano vreme, dok će u popodnevnim časovima na jugu naše zemlje biti oblačno i biće uslova za kratkotrajnu slabu kišu. Ali već od ponedeljka dolazi stabilizacija na celoj teritoriji naše zemlje, biće suvo i stabilno sa temperaturama iznad proseka, a meteorolozi kažu da će tokom čitave nedelje se zadržati ovo, da kažemo, prolećno vreme sa temperaturama iznad proseka, pa čak prognoziraju od vikenda i novih 20 stepeni. Tako da definitivno ovaj februar će da se zaokruži sa pravim prolećnim temperaturama. Toliko od mene u ovome satu. Dobro jutro, dobar dan, dragi gledalci. Moje ime je Renata Miličević, a vi pratite još jedan izveštaj o vremenskoj prognozi. A kada je vreme danas u Srbiji u pitanju, kao i prethodnih dana, pretežno sunčano i toplo za ovo doba godine, s temperaturama iznad proseka, danas do 18 stepeni. Pritisak je danas iznad normale i on upravo uslovljava ovo vedro nebo nad Srbijom. Međutim, ipak u popodnevnim časovima na severu naše zemlje doći će do postepenog naoblačenja koje će se premestiti u južnom pravcu, pa će upravo u večernjim časovima doći i do kratkotrajne slabe kiše u ovim krajevima. Kada je vetar u pitanju, on je danas slab južni i jugoistočni, a ove jutarnje temperature kreću se u intervalu od minus 3 do 5 stepeni, maksimalne od 14 do 18 stepeni u Kragujevcu, koji je danas jedan od najtoplijih gradova u našoj zemlji, a meteorolozi kažu da je danas upravo i najtopliji dan u ovom mesecu. Kada je najhladnija tačka u pitanju, to je Sjenica sa izmerenih minus 6 stepeni, a tu je Kopaonik sa izmerenih 3 stepena. Pogledat ćemo sada i prognozu za naredne dane, pa već od sutra očekuje nas nešto malo svežije vreme kada su temperature u pitanju, ali i dalje će biti iznad proseka za ovo doba godine. U prepodnevnim časovima na jugu naše zemlje bit će uslova za kratkotrajnu slabu kišu, obzirom da će tamo da bude i oblačno i u prepodnevnim i u popodnevnim časovima, dok će na severu naše zemlje biti uglavnom suvo i pretežno sunčano vreme sa malo oblaka. Od ponedeljka očekuje nas stabilizacija padavina, na teritoriji naše zemlje bit će pretežno sunčano,
vedro vrijeme sa temperaturama iznad proseka, a meteorolozi kažu da će tokom čitave ove nedelje se zadržati ovo vedro i stabilno vrijeme sa prolećnim temperaturama, prognoziraju čak i do 20 stepeni tokom sledeće nedelje. Tako da definitivno ovaj februar ćemo da zaokružimo sa prolećnim temperaturama. Toliko od mene u ovom satu. Dakle, ništa od skijanja na planinama. Pa ako odemo na planinu, skijat ćemo. Hoćemo skijati na planini? Obećala si mi da idemo. Kad ćemo, hoćemo. Sad preskočili smo ovo sretenje, ali idemo. Ti si bila, ali možda možemo u martu da se iskombinujemo da idemo zajedno. Apsolutno. Apsolutno.